Čekaj, Jelena, dakle, šta si rekla? Ti imaš neverovatne fanove. Došla je jedna baka na Happy, koja je vozom, jel tako, došla odakle? Iz Užica. Iz Užica. Tako je. Ostaje ovde do 6 ujutru. Prespavaće na stanici ili gde već, dok ne bude sledeći voz. Tako je rekla, to je jedna divna žena koja je već dolazila na Happy televiziju, dok je trajao reality pre nekih, možda, ne znam, 15-20 dana. Ja sam dobila obaveštenje da je ona tu i da mi je donela knjigu i čokolade, da me malo uteši i raspoloži, pošto sam bila vrlo negativna i tužna. I kovertu. I večera se pojavila, verovali ili ne, na finalu u reality Parovi. I kada sam ja bila na Bini, voditelj je pozvala, to je Jovana Jeremić je pozvala gospođu. Gospođa je došla poslednjim vozom iz Užica i prvim vozom jutarnjim se vraća za Užice, verovali ili ne, to je negde oko 6 ujutru. Rekla je da će prespavati na železničkoj stanici i da je samo došla da zagrli Ivana i donala mi je jednu fotografiju, to je Ivanu i meni. A na fotografiji je Ivan sa nekih, ja mislim, 6 godina, otprilike. Čak nisam ni pitala koliko ima godina, tu možda malo više. I oni su negde na primorju, ako se ne varam, u Crnoj Gori ili Hrvatsku, ja ne znam, stvarno nisam čak ni pitala, nisam stigla. Nalazi se ona, njena ćerka, Ivan i još neko dete ili tinejdžer. Pokušavala je da mi objasni kako su se oni tu našli i kako je ona nakon toliko godina prepoznala Ivana na toj fotografiji. I ona samo čeka zapravo da Ivan izađe iz vile i da potvrdi da je to on. U koverti gde se nalazi fotografija, još neka pisma koja ona nama želela da dostave, ali nije mogla jer smo mi učesnici koji ne dobiju pisma od fanova. Nalazi se i novčanica ili dve novčanice. Znam da mi je rekla da je to 200 evra i da je to poklon za našu svadbu, jer je mislila da ćemo na kolektivnom venčanju da se venčamo Ivan i ja, a mi nažalost nismo. Svojom ili tuđom krivicom nije važno. Tako da ona je donela nama i poklon i fotografiju i jako emotivna i pričala je o smrti svog sina, jedinca, ako sam dobro razumela. I negde je ona Ivana poistovećuje sa svojim sinom koga je izgubila, nije jedina i zaista ja sam jako emotivna kada su ljudi koji nas vole. Dakle, baš imate one vatrene fanove koji su spremni na sve za vas. Neverovatno je tih 200 evra zato što i Luna Đogani je od svojih fanova dobijala, čini mi se, neke pare, ali tako isto 200 evra je dobila na nekom nastupu, gde li? Da. Da. Znači, čekaj, jel možemo da kažemo da za slikanje je dobila 200 evra. Čekaj, jel možemo da kažemo da Ivan Marinković i Jelena Ili zapravo preotimaju na neki način Lunine fanove? Nemam pojma, ne znam za Lunu, ne znam za njene fanove, ne znam za ljude koji prate njen rad. Mogu samo da pričam u naše ime. Ja sam imala jednu preemotivnu situaciju, obzirom da je moj najvatreniji, lično moj fan, a onda je Ivanov uz mene, Miladin, gospodin koji nas je zdušno podržavao čitave prošle sezone i ove, preminuo pre nekih 20-ak dana od prilike. Ja sam to jako, ne znam, emotivno doživala. Čovek sa svojih 75 skoro godina, nisam baš sigurna koliko je imao, je bio moj vatreni navijač i neko ko je mene gledao kao svoju unuku ili ćerku. Bukvalno tako, čak smo se i lično upoznali jer mi smo sa mnogim našim fanovima se i uživo videli i želeli da im nekako pružimo to zadovoljstvo i da im se odužimo za podršku koju su nam pružali. I ne znam, mnogi ljudi imaju, kažu, armiju fanova i sve, ali te emotivne momente koje mi doživimo sa ljudima koji nas vole, a neću ih nazvati više fanovima, je stvarno neprocenjivo. Ništa ne može sa tim da se uporedi. Ni tuđi glasači, tuđi fanovi, nekakva podrška ljudi koji jedne sezone podržavaju jednog učesnika, drugi. To smo prevazišli svi u Parovima, na to smo svi navikli. Ovo je nešto emotivno i nešto što ne može ni sa čim da se